Verujući u osnovne maksime olimpijskog sporta, sporta uopšte, dozvolite mi da završim sa samo nekoliko, smatram, bitnih reči ove večeri i uopšte kada je sport u pitanju. Za mlade ljude koji danas nastupaju, verujem da treba da važi ona maksima koju je rekla jedna mlada sportiskinja u promotivnom sportu Srpskog olimpijskog komiteta. Prvo zdravlje, onda škola i na kraju sport.